Žitomire, pusti se, šef, daj prvo da rešimo moj slučaj. Ja sam ovde najstariji. Najebao sam najviše od svih. Dva sata ne sam očao, zato hoću da kažem, dok još mogu da se suzdržavam. Ja sam njemu dao vranju austrijskog, brnu mi je tvrtka bosanskog. I šta sad hoćeš? Sad hoću da moćam. Ne ste me saslušali na vreme, kude vam je klozet? Čekate kad već dođe stani pani!